Valjda sad ovo snima. Ne bi mi se svidelo da ne snima. Vidi moje kokoške. Gde su izašle? Jeli vrej? Kako je to ponašanje? Ej. Pa šta da radite vi ako dođe Lija? Će završiti kao do... Evo, neće one da završe kao doručak. Ovo su neke male kikireze. To je neka mešovina, ni kikireza, ni kokoška. I one... Znaju da lete. Nema njima, mislim se, baš ništa ne može. Mislim da se varamo. Ovde je neko pojeo nešto sa perjem. Za malo da padne niz ovu nizbrisu. Ovo nije kokoška, ovde je neka neki golub završio, izgleda da je kobac uhvatio neko golubče. Sišao sam ovde potok. Evo, već je skoro nova godina, a potok ne teče, nema kiše. Momci, šta, i ti si došao? Što ja imam društvo sad. Bilo je komentara da ljudi vole, tako da te šeti kroz prirodu, da se pokaže, da uživaju u tome. Evo ovde sad imamo neki panj, koji je ovako baš istrulio poprilično ovako tu u tom potoku. Kako on tu ima rupu neku između, pa se vidi na onu drugu stranu. Potok baš i nije tako prohodan. Morat ću da se malo sagnem tuda dok prolazim. Kako to ima granja raznog. Lišće je opalo sa grana. Sad je nalazimo na jedan deo potoka koji je baš onako nezgodan za prolaz. Morat ću ja nekako da izađem odavde. Dobre, preživao sam. Ići ćemo tamo malo dalje potok. Voda to je izdubila, jedno dva metra. Izašao sam iz kuće, malo se šetam po polju i sad već nos poče da šmrćem i neki šlajm izgrla. Nije iz kuća, sam izgrla ovako. Sad sve mora da vidimo, da pazimo. Dalje iz puća ili je iz grla. I ovdje smo ponovo u potoku. Viš ti kako to. Imamo taj panj tu. Pa onda ga je voda potkopala ispod žila. Vidiš ti to. Ima tu svašta da se vidi. Mm-hmm.
Ovamo imamo isto panjeve koje je potkopala voda. Ne znam koliko to može na kameri da se vidi. Ljudi, je to baš onako lepo. Sad ima ovu rupu ovde na ove drvetu. Evo tu ništa. Evo i ovde je neko perje. I ovde je neka ptica. Završila na trpezi. Opet nešto. Možda slično golubinjem perju. A možda i neka... Neka... Što su ovde neke životinje? Vratno lisice i koja ti? Vidiš što su napravili stazu? Oni ovuda prolaze. S jednog kraja na drugi kraj. Evo ovo da kuda gaze, vide se sve tragovi njihovi. Ima tu zgodno da pretrče. Ovde se ova truba nakrivila skroz cev od vode. Mi je zovemo truba. Sada bi trebalo da se opravi. Če se odroni na kraju. Dosta je bilo šetnje po potoku. Ajde onaj panj. Panj još da snimimo malo. Viš kako imamo mahovine i ovih pečurki koje su tu se nastanile. Dobro, momče. Ti tu lako istučiš i utučiš u potok. A ja, kako ću ja da istučim sad iz ovog potoka? Bavit ću još malo. Idem potokom dok ne nađem neko zgodno mesto. Izlazak iz potoka. Evo ovde ne izgleda loše. Ovde je pre 40-ta godina stalno ležala voda. Ovde ovaj tu deo baš ispred vas. Tu je uvijek bila bara. Kad nestane, kad presuši potok svuda, tu ostane voda. I tu bude i poneka ribica, one male onako ribice, potočare. I onda mi dođemo tu, zamutimo vodu i pohvatamo te ribice. Kad zamutiš vodu, one onda nemaju dovoljno kiselnika, pa isplivaju gore, viri glava, pokušavaju da dođu do kiselnika. I ti ih samo uhvatiš. To je to. To smo mi i kupali to mutljako i šta nismo radili i ništa nam nije falilo. A sad se čuvamo ove korone ko ne znam ja. Lepi dani mog detinstva. Šta smo sve radili? Ne znam. Ne smijem ni da pričam.
kad sam kao neki ozbiljan čovjek, pa nema smisla. Ali je to bio period kad je bilo lep život. Bezbrižnost. Eka čovjek, hoće da se samostali. Da. On samo ovdje računa svom životu, onda dođu brige i problemi. I tako, onda posle učiš kako da ne brineš, kako da probleme prepustiš Bogu i da se vratiš ponovo ono staro, bezbrižno stanje, kao kad si bio dete. Eto, to ti je naš životni put. U početku sve najbolje znaš i nikad se više ne vratiš da budeš tako bezbrižan i opušten. Cijela život neka jurnjeva drži ovo. Duše, ja sam prilično naučio da mene pogađaju toliko te stvari koje nisu po mojoj volji, a dešavaju se u mom životu. Kad vidim ljude koji ne umaju da se izbore s tim, koji pate bez razloga, žao mi ljudi. Nisu svesni da je njihov misleni tok uzrok njihove patnje. Ništa ne mora bude tako kako oni misle da jeste. Sve je to malo drugačije. Ali ljudi ne mogu da vide drugačije nego onako kako je njihova istina. Kako su naučeni, kakva su iskustva imali. I to ti je muka. Promeniti sve to posle. I komšina kuca je došla da nam pravi društvo u šetnji. Se slažete vi lepo tu, vidim, ovo super je vama. I kako se oni lepo igraju. Ovdje je pre neki dan jedan sa drvima zaglavio na seo. Nije toliko zaglavio koliko je na seo ovdje. I onda nije mogao da izađem. Pozvao me da ja dođem s traktorom da ga izvučem. I dok sam ja došao, neko je naišao tu u prolazu. Sa većim traktorom sa rakovicom. I ja stižem. Ovaj ga već zakačio da vuče. I izvuče ga rakovica, bez problema. Ali ja, koliko sam vidio, sa onim mojim 5.3.3, teško da bi to nešto uradio. Ovaj je napunio prikolicu, pa aj sa što je napunio, da je to neki tanje granje. Nego su to bre debela drveta, pa puna puncita prikolicu. Ona teško. Nije ni čudo sve nosa. Ovi momci čiste sve živo. Ko metlom. Seku drva. Dobro, neko i to mora da radi. Evo ovam u šumi, ima puno drveta koje su pala i tako trulo u šumi. Tu da neko izvuče samo tam, pala drveta iz šume, imao bi da se greje.
celu zimu. E, momci! Ajmo ovo, ej! Kako su poslužni odmah! Trk, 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 trk! Sve, tu zezanje! Puki, pa vidi kak' si se iskvasio, jeeooj, ubit će me daca. Daca je moja žena, a Puki je njen miljen. Jeo, jer je on to i čičak negdje našao. Dobro, nije. Taman. Taman da je našao čičak. Bilo bi... Hej, ja držim ovu kameru. Sa bosom rukom, to jest bez rukavica. I to sad već postoje hladno. Sad ću ja to da navučem. Ovdje sam pre neki mjesec dana prolazio, skupio pečurke, bilo je baš dosta pečurke. Ali sad zanima da ponovo prođem tu, da sad je hladno, ne vjerujem ni da one nešto tu. Neko ovdje prolazio s traktorom, išao seko drvo. Su se oni ovdje s traktorom malo i namučili. A su uspali izgleda. Kako ovdje nije prevrnuo prikolicu. Sad idemo malo uz brdo, da ćemo ovaj da se zadišemo. Nema ništa od pečurke, nije više nikovo vreme.
ali ovdje su životinjice napravile stazu, pazite to. Oni strogo tu idu po stazi. Mogu ja sada pratim tu stazu i gdje ona vodi. A baš i ne moram sve da znam. Moji kućići, bre, ništa da isteraju, šta li ovdje na ovom dvecu? Neki paraziti. To neka pečurka. Neka vrsta pečurke. Koja se već osušila na tom drvetu. Osušilo se drvo. Da se osušila i pečurka. Čekaj, ovdje se nešto nalazi. Nešto što liči na pečurke. Ja ne znam ni koja je ovo sorta. Ali je ostalo do kasno. Malo ih ima. A ne znam ni da su jestive. Tako da. Najvjerojatnije da jesu, ali ne bih da eksperimentiš. Mislim baš toliki stručnjak. Kako rosa lepo potraji. Traji prija ovo vreme, nikako njoj dobro. Zeleni se. Njoj je fenomenalno maksimum. Evo je ovdje jedno drvo palo. Tu je breskvar, jabukar odmah na njega. Je li ovo bunar ovdje? Ili samo santraš od bunara? Neko je donao santrač, mislio da kopa bunar. Međutim, sada tu su odložene neke nepotrebne stvari. Pazite ta, ima još pa neka jabuka na drvecu. Hej! Možda bi to moglo da se pohasa. Vidi, vidi. Pukle. Čekaj. Nije lofa. Ne sam znao da. Pa nisi meku kesu.
vidi koliko toga ima. Od čepova ima malo. Ništa neće da uradi. A u Boga mu baš je krivo. E pa kada popunim džepove. Ima ovo neke crvene. Vidje. Nema šale. Ide to u džep. Vidje ovako kako je krupna i lepa. Napunit ću ja sve moje džepove na kraju. Vidješ ti to pogledajde. Male. Nisu krupne. A su slatke. Ček da bi još neko od ovih crvenih, ovako, baš su crvene. Ovo jedno je već nešto načelo. Sršenje su načele s jedne strane, a ja ću da je načelo s druge. Nekako mi se ove žute više sviđa. Lepo su. Evo, ali znam koje da berem. Berem žute. Žuti više sviđaju. Tako, sad smo se nakupili odnika, druga sorta crvenih, uzviš ja jednu tu, nekima u rezervi. Pšenica posijena. Malo je kasnije posijena, nije nešto najbolje nikla. Mojčala je posijena vreme. I baš je onako dobro nikla i izbokorila se već solidno. Biće do godine. Ja kao neću više da berem jabuke, ali kako prođem, ono neka lepa stoji. Ja ne mogu da odolim da je ne uberem, ne ponesem.
Ja mislim da bi to bilo sasvim dovoljno za danas, što se tiče snimanja prirode.